Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medved jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Svetla, cipele, Gricko. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? Izgleda mi da dolazi. Evo ga dolazi. Sad će svakog trenutka. Evo ga! Šta ti je u toj kutiji, Charlie? Aha, shvatam. Moramo da čekamo. Dobro. Da li možeš sada da nam pokažeš? Molim te. Charlie! Wow, nove patike! Tvoje patike imaju svetla. To su najneverovatnije patike koje sam ikada video. Da! Odlične su za igranje. Šta je bilo, Charlie? Aha, soba ti je suviše svetla. Da, vidim. Ako je tamnija soba, bolje će se videti svetla na patikama. Još uvek nije dovoljno tamno. Ne brini, Charlie, samo treba da sačekaš da padne mrak. Charlie? Šta to radiš? I nisi mogao da čekaš mrak. Trebalo je da znam. Wow, sada mnogo svetlije sijaju. Znam, napravi 5 koraka tvojom levom nogom. 1, 2, 3, 4, 5, da! A sada napravi 5 koraka tvojom desnom nogom. 1, 2, 3, 4, 5, da! A sada koračaj 10 puta u mestu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uhuhu! Napred, Charlie! Bravo! Šta je sada bilo? Igrao si fantastično. Mesečina je previše svetla? Pa ne može biti mračnije, Charlie. Ne možeš da ugasiš mesec. Odakle je to došlo? Ha? O, vidim. Znači, možeš da ugasiš mesec. Uhohoho! Bravo! Divno plešeš, Charlie! Bravo! Hej! Jesi li video ona zelena svetla? Ali ja sada ne vidim ništa. Baš čudno. Odakle ona zelena svetla dolaze? Mora biti da postoji još jedan igrač u mraku, Charlie.
Jedan koji nestaje kada uključiš mesec. Hoćeš ponovo da ga isključiš? Ne voliš više mrak, Charlie? Mislio sam da si malo hrabriji Meda. Ti si jedan hrabri mali Meda, zar ne, Charlie? Dobro, onda zašto stalno gledaš... Pogledaj iza tebe, Charlie! Taj igrač je bio tu, to je bio Gricko, video sam ga! Eno ga, iza tebe, Charlie! Da, to je bio on, video sam ga! Video sam ga! Eto, sada ga i ti vidiš. To je baš lepo. I Grickove patike isto tako sijaju kao i tvoje, Charlie. Obojice igrate divno. Divno je šta se možeš da uradiš pomoću mašte. A napolju je divan sunčan dan, Charlie. Suviše je lepo da bi ostao unutra u mraku, slažeš li se? Doviđenja, Charlie. Doviđenja svima.